Dimitri, sine Dimitri. Dobro, došlo je novo prvenstvo, znamo kako je bilo ranije. Sada je ovo ipak viši stepenik, mnogo teže, rekao bih da je drugačija atmosfera. Jesmo spremni za velika dela? Pa, znate kako, mi smo odradili naš deo posla, pripreme su protekle kako smo i planirali, sve smo odradili što je do nas, sad je prvenstvo, mora da dajemo sve od sebe na svakoj utakmici, da izgaramo, da dajemo 100% sebe, da se borimo do kraja i da pokušamo i svake utakmice da izvučemo najbolje za nas. U prošlom prvenstvu ste imali tu atmosferu, kako to kaže, obično i u slučionici, radilo se dobro, Marko je tek došao, mnogi od vas su tek došli, ovo je sad nešto drugačije. Jel se popravlja, jel ovo bolji tim u odnosu na prošle, ako tako može da se kaže? Pa znate kako, prošle godine smo išli da osvojimo ligu i da budemo prvi. Samim tim smo sebi nametnuli taj cilj i išli smo u pravcu tome i uspeli smo to da ostvarimo. Ove godine nemamo tako velike apetite, međutim svakako da želimo se pokažemo u najboljem svetlu, da se prikažemo u prvoj ligi, da nismo tu slučajno, već da smo došli da konkurišemo i da se borimo za neko svoje mesto. Sad biće teško, ali svakako očekujemo da osvojimo bodove na svakoj utakmici. U jednom intervju Marko je rekao da ne bi želeo da razmišlja, hoće da se podigne lestvica malo više, da pokušamo budemo tu negde, pa zašto ne i da budemo u play-off. Pa slažem se. Kad postoje visoki ciljevi, onda se i bolje nekako radi. Slažem se s vama, apsolutno. Mi težimo ka tome da dogoramo na što više nivo i da budemo, ako budemo uspeli, da budemo u play-off. Tako da borit ćemo se, idemo korak po korak, utakmicu po utakmicu, dugo je prvenstvo, ima 23 kola, nećemo da srljamo, idemo prvo od Kragujevca, pa Metalac, pa Sinđelić, pa ćemo vidjeti. Do snega će se igrati, znači. Baš tako, 23 kola, mnogo utakmica. Da, Kragujevac je jedan od kandidata, tako su najavili za prvo mesto, prva utakmica pa tamo. Prvi meč imaju posebnu neku boju. Slažem se, ali po meni je bolje da prva utakmica se gostuje, se malo opita pa teren, da vidimo gde smo, šta smo, malo da slegnemo, da vratimo da smo u prvoj ligi i da moramo mnogo više da izgaramo i mnogo više dajemo sebe. Tako da je po meni bolje što prvu utakmicu gostujem. Obično se taj termin uzima, jeste se namestili za prvu utakmicu? Pa jesmo, nema šta, ekipa se zna, tu smo svi, borimo se, idemo tamo da pokušamo da nesemo bod ili tri, ako uspemo, uspemo. Daj Bože, bude tako. Tako, apsolutno. Ajde, srećno.